referendum nije greška. Dajemo narodu da odlučuje i što je još gore, dajemo narodu ideju da on može da odlučuje. A treće, navikavamo ga na to da on odlučuje. Slažem se. U osnovno. Osnovno je, ne želimo da imaju ideju, a kamoli da odlučuju. Ali menjaju ustav, o čemu odlučuju? Dali smo im da odlučuju o promeni ustava. A ustav im je brana za odbranu Kosova i Metohije kao srpskog. Svaki korak u tom smeru je dobar. Polako, kuvanje žabe. Neka gricnu sada, neka gricnu, neka zagrizu ustav, neka otkinu bilo koji deo, to je put ka izbacivanju Kosova i Metohije iz ustava. A onda iz pameti i srca. Nema više onda Srba. Ali sačekaj, akt o promeni ustava isključivo se odnosi na pravosuđe i njime se ne menjaju drugi delovi ustava. Što znači da Kosovo ostaje srpsko. A zašto smo naglasili ovo na hartiji? Da upravo bi dali argument našima da kažu, ma ne diramo mi Kosovo. Jer, zato smo i naglasili, isključivo na pravosuđe i ne menjaju se drugi delovi ustava. Bitno je, Rubikon je ovim pređen. Neka je i nebitna. I nebitna promena i promena nebitnog je bitna. To je promena ustava, lakše će posle progutati bitno izbacivanje Kosova i Metohije iz ustava. Samo da ga mi jednom promenimo. Ali ova promena ih konsoliduje. Prema važećim ustavnim odredbama, prvi izbor sudija vrši Narodna skupština na predlog Visokog saveta sudstva. Predloženim rešenjem o aktu o promeni Ustava Republike Srbije ukida se izbor sudija u Narodnoj skupštini i predviđa se izbor sudija isključivo od strane Visokog saveta sudstva. Ali sačekaj, mi sad apsolutno držimo skupštinu. Ona je 100% naša. A sada će sudije da biraju sudije, koje mi apsolutno ne kontrolišemo. Jeste skupština 100% naša. Skupština je 100% NATO. Režim je 100% naš. Režim je 100% evroljubiv i NATO ljubiv. Ali mi radimo ovde jednu zgodnu stvar. Nikad ne ide samo zariješim nož. Uvek ide prethodno baciš neku maglu. Magla koju ovde bacamo je nezavisno sudstvo. Od koga nezavisno? Pa od skupštine koja je 100% naša. To jest NATO-ljubiva i evroljubiva. Bitno je da rodoljubi spuste ruke i da nemaju osjećaj da nešto treba da brane. Šta smo ovim sakrili? Sad, upravo sad, kada je 100% naš režim, kada je 100% skupština NATO-ljubiva i evroljubiva, sad je prilika da formiramo taj Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva. Kristalisali su se kooperativni. Sve ih znamo, sa svima smo razgovarali, svi su provereni i dokazano kooperativni, to je naši. Imamo dve divovske, fantastične prilike, dva ogromna posla smo završili i tu su se pokazali imenom i prezimenom. Koji su naši, koji bi se borili. I te dve prilike su Briselski sporazum i Vašingtonski sporazum. Briselski sporazum. Kosovo je predato. Svi elementi srpske državnosti su ugašeni i svi elementi srpske državnosti su predati nama. To jest koaliciji UČK i NATO. Stvar je pokrenuta pred Vrhovnim sudom, Ustavnim sudom, šta god, pred nekim njihovim sranjem i niko od njih se nije pobunio. Aminovali su. Čak su rekli šta je bilo obrazloženje. Pa nije to stvar Ustava, Briselski sporazum nije pitanje Ustava, nego je to jedna politička stvar, politički sporazum. A progutali su kompletno predaju Kosova i Metohije. To je sjajno. Zajednica srpskih opština, da, čak ta zajednica srpskih opština je fantastična. To je bila prva tačka
Pa zar nije zajednica srpskih opština u stvari nešto loše po nas? Srbi će opet ostati na Kosovu u određenim opštinama. To izgleda kao da imaju priliku, kao da drže stopu još na Kosovu. Ali to jeste veličanstvena stvar. Čim čujete od njih na njihovim vestima i njihovim medijima ZSO, zajednica srpskih opština, znate da imate naše ljude. Jer to uopšte nije nikakva zajednica srpskih opština. Ni mi, dakle, ni Vašington, ni Brisel, ni Berlin, ni London, ni UČK, ni NATO, mi ne damo da je išta srpsko na Kosovu. To i nije zajednica srpskih opština. Prva tačka to reguliše postojeće asocijacija opština u kojima Srbi čine većinsko stanovništvo na Kosovu. Za sada. A neće ni to biti dugo. Dakle, uopšte nisu srpske opštine, nego opštine u kojima Srbi čine većinsko stanovništvo na Kosovu. Čim neko od Srba kaže zajednica srpskih opština, znate da laže. To je da je naš. Članstvo će biti otvoreno za svaku drugu opštinu i tako dalje, to je sve tralala, koja će druga, kad smo ih svuda istrebili da postane, da se priključi tome. Ključ je u ovome. Tačka 4. U skladu sa nadležnostima dodeljenim Evropskom poveljom i lokalnoj samoupravi i tako dalje i Kosovskim zakonom. Dakle, zajednica srpskih opština ponašat će se, to je asocijacija opština u kojima Srbi čine većinu, će da bude definisana u skladu sa ono što mi zovemo Kosovskim zakonom, koji je u skladu sa Kosovskim ustavom. Dakle, to je njihovo pravo da budu kvislinzi. Mi smo ih dalje obavezali da će da uteruju narod na izbore u takve, u naše opštine, koje su u skladu sa Kosovskim zakonom. 11. tačka. Opštinski izbori će biti organizovani u severnim opštinama 13. godine uz posredovanje OEBS-a u skladu sa Kosovskim zakonom. Dakle, učestvovanje na tim izborima znači da priznaju državu. A potpisivanjem ovoga i izglasavanjem u Skupštini, odnosno prihvatanjem od vlade i prihvatanjem u Skupštini, Srbi su prihvatili da Kosovo nije Srbija. To je genijalno. Zna li i kod Srba za ovu našu operaciju? Pa zna, ovaj opasan Dejan Mirović, to bi bilo dobro spaliti sve njegove knjige, u svakom slučaju da ne budu ni u jednoj srpskoj kući, a kamoli u srpskoj pameti. On je to analizirao detaljno, ima knjigu posvećenu Briselskom sporazumu, ima knjigu posvećenu Vašingtonskom sporazumu. Recimo, ovde je u Briselskom jedna zgodna stvar, mislim, mnogo je zgodnih stvari. Na Kosovu će postojati jedinstvene policijske snage koje se zovu Kosovska policija. Sva policija na severu Kosova biće integrisana u okvir Kosovske policije. Plate će isplaćivati samo Kosovska policija. Članovima drugih srpskih bezbednosnih struktura biće, pazite sad, neće oni da dobiju posao, biće im ponuđena mesta u ekvivalentnim kosovskim strukturama. Po Kosovskom zakonu. To je naša policija. I kogod je od njih, kogod je od Srba pristao da uđe u takozvanu kosovsku policiju, u našu policiju, Saki je postao grđi od poturica. Naplaćuju kazne iako Srbi voze 51 na sat, gde je ograničenje 50. Svete im se zato što su ostali u srpstvu. Dakle, a tačka 14, to je ključna tačka priznavanja UČK NATO vlastima državnosti, dakle nezavisnosti Kosova. Mi nećemo da stavimo tačku Srbija priznaje da je Kosovo nezavisna država. Tu treba samo malo više magije. Dogovoreno je da ni jedna strana neće blokirati ili podsticati druge da blokiraju napredak. Napredak druge strane na njenom putu ka Evropskoj uniji. Znači, već time što kažemo strane, Beograd prihvata da je Priština strana, to jest da je država. Beograd ne može da pregovara sa pijacama, pregovara sa drugim državama. Znači, priznaje im državnost i više od toga. Dakle, obavezuje se Beograd da neće da blokira
napredak druge strane, to jest naše Kosova, na putu ka Evropskoj uniji. U Evropsku uniju se ne učlanjuju saksije, nego države. Beograd ne samo da time priznaje da je naše Kosovo država, nego Beograd priznaje još, obavezuje se da kakvu god perverziju, kogod, Berlin ili Zagreb odredili da su uslov putovanja Kosova ka Evropskoj uniji, Beograd se obavezuje da tome neće da bude prepreka. Oni mogu da, na primjer, da kažu iz Ljubljane, ili iz Zagreba, ili iz odakle god, iz Berlina i Londona, mogu da kažu da je uslov Kosovu za ulazak u Evropsku uniju da se baština ne piše kao baština kulturna Srpske pravoslavne crkve, na primjer, nego da je to kosovska baština. A Beograd se obavezao da će onda da kaže, pa dobro, nije to Srpska pravoslavna crkva, to je kosovska baština, ili pravoslavna crkva Kosova, ili mogu da postave, znači oni imaju proizvoljno slobodu da šta god hoće svaki od tih gradova, odnosno svaka od država članica Evropske unije može da postavi kao uslov za putovanje ka Evropskoj uniji svakakvu perverziju, nama dragu, na primer, da Kosovo ima da bude primljeno u UNESCO. I sva onda baština da se piše kao baština Kosova, a ne srpska, i srpske kulture. I Beograd se ovim obavezao, ne samo da je Kosovo država, nego i da će sve to da im da. A u Vašingtonskom, recimo, jedna stvar koja je prošla mimo radara, a divna je. U članu 11 Vašingtonskog sporazuma stoji, da se strane obavezuju da će štititi i promovisati slobodu veroispovesti, uključujući obnavljanje međuverske komunikacije, zaštitu verskih objekata, magla, i sprovođenje sudskih odluka koje se odnose na Srpsku pravoslavnu crkvu. To je ključ. I još jedna magla, i nastavak restitucije jevrejske imovine žrtvama bez naslednika. Sprovođenje sudskih odluka koje se odnose na Srpsku pravoslavnu crkvu. Šta je to? To znači da Beograd priznaje sudove kosovske, naše, UČK i NATO sudove, dakle priznaje državnost. Sud je države, sud nije pijace. Ako priznaju sudove, priznaju sve. Ne na bilo šta, nego baš na svetinju. Dakle, sudske odluke koje se odnose na SPC. E sad, kako ste pitali, da li je to neko uočio? Pa uočio je Dejan Mirović. On konstatuje jedina odluka takozvanog kosovskog pravosuđa koja nije sprovedena povodom imovine SPC je odluka takozvanog Ustavnog suda iz 2016. Misli se našeg Kosovskog Ustavnog suda. U saopštenju srpskog predsjednika, ovo je još uočio, opasan je taj Mirović, u saopštenju srpskog predsjednika pred potpisivanje Vašingtonskog sporazuma traži se hitna obustava nelegalnih radova u blizini Visokih Dečana. U saopštenju se konstatuje da je to protiv kosovskih propisa. Znači, Vučić se poziva na kosovske propise. Mi smo ovim obezbedili, potvrdili da oni priznaju ne samo kosovsku vojsku, policiju, nego i sud, i pravosuđe, i zakone, i ustav, i sve. I kada je to stavljeno pred srpski vrhovni ili ustavni sud, oni su rekli, pa to nije nikakvo pitanje pravosuđa, ustava i tako dalje, to je politički sporazum i oni ne moraju, to jest nisu nadležni da išta kažu. Šta to znači? Veleizdaja je sa naše strane dobrodošla, ta koju su počinili, je ogromna i očigledna. Oni su je počinili i nisu se pobunili i mi smo, sprovodeći briselski i vašingtonski sporazum, sve mogli sudije kroz rešeto i tužioce da propustimo i da vidimo ko je oduševljeni podržavalac ovoga, ko je možda i protiv, ali ćuti zbog platice, a ko je otvoreno protiv. Dakle, sad je prilika da mi formiramo visoko veće sudstva i visoko veće tužilaštva, upravo zato što imamo 100% NATO skupštinu i 100% NATO režim. Evroljubivi i NATO-ljubivi. Ovaj referendum je u stvari odlična stvar. Baš me interesuje do kada ćemo moći tako da se igramo s tim naivnim Srbima. Pa, mi smo akumulirali već ogroman broj koraka njihovih ka izdaji, veleizdaji
skrnavljenju svetinja, skrnavljenju simbola. Kada u to dovoljno duboko uđu, onda više nema povratka, izdaja je irreverzibilni proces. Uvučemo ih duboko u to i ako uvučemo ih, recimo kao što smo u Crnoj Gori pokušali, u Montenegru našem, ako ih uvučemo dovoljno duboko u pljuvanje svetinja, pljuvanje simbola, a najvažniji simboli su svetinje. Simbol je deo koji predstavlja celinu i vrlo često najsvetiji deo. Ako pred njima skrnavimo simbole, a oni oćute, onda su oni saučesnici skrnavljenja simbola. I onda se više nikada očovečiti neće. Ta izdaja i skrnavljenje je nasledna bolest, povratka više nema. I oni su mogli da, Srbi, mogli su da prežive i očuvaju duh i vekovne okupacije, mogli su ponovo da se dignu i uzlete i bore za slobodu, isključivo podižući se, rekonstruišući se iz neoskrnavljenih svetinja. A mi sada konstantno pljujemo svetinje pred njima. Oni oćute, dovoljno je samo da oćute. Tako i sa ovim ustavom, promenom ustava. Samo da oćute, još malo, još malo, još malo, kada se toga akumulira dovoljno, pečeni su. Znači, dovoljno je da samo ćute. Da glasaju da, ili da ostanu kući. Ovo je sad za ustav, ali nisu naši najvažniji koji su spremni javno da pljunu. Kao Čedomir Jovanović. Pa čak ni ovo što uradi Vučić, on je najuspešniji do sada u istoriji. Najvažniji su ovi kojima se to ne dopada, ali oćute. Tobože ćute, tobože su pasivni, ali su odobrili skrnavljenje. I kada se tih skrnavljenja nagomila, kad se to akumulira, trijumf je onda večan, 1000 godina se ta operacija izvodi, i više od 1000, nije uspela da sad će da uspe, zato što sad ne ostaje nigde ni jezgro nečeg zdravog, čistog, ostalog u srpstvu iz kog bi mogli posle da se oporave. Zato što u tome je moć demokratoida, naše manipulacije demokratijom. Zato što i oni koji su protiv naših odluka, tome se ne suprotstavljaju, prihvatajući kao volovi koji idu na klanje, kao ovce koje idu na klanje, prihvatajući taj mehanizam, aha, većina odlučuje, većina nije na mojoj strani, i ta njihova pasivnost onda vodi ka željenom cilju. Ovo unijećenje, evrounijećenje, ovo preveravanje Srba biće totalno i konačno. Nema više ni zdravog jezgra, svi će biti uvučeni u to skrnavljenje simbola i u tu izdaju. Time smo onda endalözum za Srbe. Konačno rešenje. Zatvoreno pitanje Srba i rusoljubivih Srba na Balkanu za vijek i vjekova. Punktum. Da ugasimo robota.